Šteta je što ovakve stvari ne otvaraju vaspitači, profesori, nego stalno neki direktori. Ali hajde, kad je već tako, pošto sam i ja bio profesor davno, da možda to bude manja šteta. Čast mi je i veliko zadovoljstvo i srećan sam što ovakvu stvar danas predstavljam u javnosti Novog Sada, Srbije i Vojvodine, jer veliki broj dece i mladih ljudi je od ujutru do uveče uz YouTube, uz crtane filmove prepune nasilja i bez ikakvog sadržaja, uz spotove prepune banalnosti, kao što je taj Gangnam Style, ako se ne varam. Svako drugo dete u kući, pored koje prođem, čujem, sluša taj nekakav korejski bend ili tako nešto, uz sadržaj, uz spotu koji je potpuno neprimeren uzrastu te dece. Ja to ne mogu da razumem. Ne mogu da razumem roditelje koji blagonaklono gledaju na tako nešto. Teško je boriti se, ali da li je bilo teško roditeljima ove dece, koja su toliko pažnje i vremena i kreativnosti odvojili da bi napravili ove fantastične mozaike sa motivima iz prirode i sveta koji nas okružuje. Ovo vredi više nego ceo prvi razred osnovne škole. Ovo je pravo obrazovanje. Sociolozi znaju da postoji formalno i neformalno obrazovanje. Ja se divim ovim roditeljima koji su, i ovim vaspitačima koji su decu uputili da rade ovakve stvari, jer ima mnogo toga što je prevaziđeno u savremenom svetu. Učile su se pesmice na pamet zbog nekada kad su ljudi bili nepisme, da se to prenosi s kolena na koleno. To je bila ideja učenja na pamet. Učili su se glavni gradovi Afrike i Azije i širom sveta kad nije postojao Google. Danas u današnje vreme i dalje se uče pesme na pamet i gradovi svih zemalja. Dakle, kaskamo, dame i gospodo, jedan do dva veka za savremenim procesima. Znate šta su savremeni procesi? Da sa 10 prstiju dete uzme i napravi mozaik, jer i da bude pohvaljen u Kulturnom centru Novog Sada, u svojoj školi i što je najvažnije od strane svojih roditelja i vaspitača. Oprostite, u protokolu piše da je kratko, ali reći ću, pošto snimaju mediji, jako je važno. Ozbiljni analitičari utvrdili su da je veliki broj reči kod nastavnika gusko, idiote, vole i slično zabeleženo u osnovnim i srednjim školama u Srbiji i u regionu. Tu su koreni naših problema i naše patnje. Detetu kojem kažete da je vo ili konj zato što nije naučio neku pesmu na pamet, vi ste ga na duhovnom, duševnom planu isekli, iskasapili, a da ni ne znate koliko je to strašno. Kao što je od ogromnog značaja kada detetu koje napravi jedan ovakav mozaik ili uradi nešto lepo, ustane u autobusu starijem čoveku ili ženi, pomogne nekome, kad ga pohvalite, vi mu dajete krila. Pohvala je voda u koren cveta, da će to dete jednog dana postati zreo i dobar čovek. I zato ovakve stvari treba da budu mnogo češće prisutne, ne samo u Kulturnom centru, nas je ovde 20-ak, nažalost, već u medijima našim, da ovakvi ljudi, ovo nisu deca, nego već ljudi koji će vrlo brzo postati zreli i ozbiljni ljudi, kreativni ljudi, da oni postanu gosti naših emisija, da oni budu gosti naših TV dnevnika, a ne neki političari, direktori da drže besede kao što je ova moja, ne, nego ta deca treba da dođu i da kažu kako su ovo napravila i da budu primer drugoj deci, da im kažu kičma će vam se iskriviti uz toliko sedenje uz YouTube, oči će vam se pokvariti, mozak postaje skvrčen ukoliko ceo dan sedite uz YouTube, uzmite nešto, radite rukama, mišlju, kreativnošću s drugim čovekom. Facebook grupe su imaginarne grupe. Nijednog Facebook prijatelja ne možeš zagrliti rukama, ne možeš mu uputiti toplu reč, a čoveka s kojim, pored koga se nalaziš, prijatelja, drugara iz vršnjačke grupe, njemu možeš uputiti i reč prijateljstva i dodir i možeš s njim nešto raditi. Neka za danas bude toliko. Deco, vi ste naš ponos i srećni smo što ste ovu pričali.